Dobar dan, gospodin Predraži. Dobar dan, Iri, dobro jutro, kako si? Na delu, dobro. Zavisi na kom vremenu, znaš, ti sad, da si još uvijek na onom vašem tamo iz Okeanije, ili si na ovom našem, znaš, ovdje Pa kod dobro, ja računam kad čovjek ustane, njemu je jutro, ja sad, koje vreme, nema veze. nas. Pa dobro, ima logike i to, znaš. Ima, kako da ne. Da, u svakom slučaju važno je kako se čovjek osjeća. Ja ne znam je li kiša u Beogradu, ako nije doći on za jedno sat vremena, možda malo jače, možda tu negdje. Pa eto, nešto naoblačilo se, ajde, bolje da je kiša nego da je vrućina. Pa jeste, i poslije toga, evo sad je mnogo lepo vreme i sad kreće ona zapora, tako da što da vam kažem, na asfaltu puno vam sreće želim. U svakom slučaju, leto uveliko traje, ali šta zna se što ide posle leta, ide jesen, jel tako, bar bi trebalo. Dolazi nam septembar, da deca polaze u školu, vraćaju se ljudi s odmora, polako se ta leto muljuljkana i uspavana zemlja budi, rastanjava. Zašto je nama septembar bitan? Pa tako, imamo dve stvari, deca polaze u školu, ali boga mi dolaze nam i Gosti. dolaze nam gosti, gej populacija iz cijele planete. Pa ja i dalje ne znam da li je to tačno, kako bi gotovo nevjerovatno da će to da se desi. A slušao sam na YouTube-u, bio je jedan sveštenik, ne znam, zaboravim mu ime, je imao besedu valjda posle službe Božije, pa je pričao o nadolazećem festivalu gej paradi. Naravno, sve u svemu dobro, on tu rekao ono i što treba sveštine kaže, ali on je tu pominjao brojku, valjda čovjek se zaneo pa malo pretero, od 100.000 homoseksualaca koji će da dođu. Koliko vidim, ovdje se pominje cifra od 20.000 njih koji bi kao trebalo da dođu, pa se sad nešto smanjuje i na 15. Međutim, nas dvojica koji smo onako već iskusni da gledamo te manifestacije kad se skupljaju ljudi u Beogradu, znamo da otprilike u Beogradu sad kad bi neko pravio neke, ajde da kažem, demonstracije, manifestacije ili tako dalje, da sada u Beogradu se broj, tako smo došli na taj standard, ako se slažeš sa mnom, da sada ako se skupi, na primjer, na nečemu 2.000 ljudi sad u Beogradu, da se to smatra za veoma uspešne demonstracije u ovim vunenim vremenima. To je tako. Znači, ako se skupi 5.000 ljudi, to je već ozbiljno velika demonstracija sad, a već 10 to nismo videli jedno od 2 godine od onih demonstracija koji su bili u vreme korone. Znači, ako stvarno dođe 10.000 ljudi, a to je ono što se najmanje predviđa, to je jedna ozbiljna brojka, ti znaš i sam, išao si da izveštavaš valjda ili da budeš na tim demonstracijama, to je ovako ozbiljan broj ljudi, to popuni ovako dobar deo taj centralnog dela Beograda. Da li je moguće da će to da nam se desi? Ja stvarno verujem da neće. Međutim, s druge strane, meni ostaje tu nejasno, sad je bila, ja ne mogu tačno ti kažem, ali bilo je neki kao 34 manjih nekih grupa, poluorganizacije, pojedinaca koji se skupili i dali su čak i neko svoje saopštenje u vezi s toga da oni kao nešto organizuju. Međutim, kad vidiš ko se tamo skupio, kako izgleda ta organizacija, to izgleda tako amaterski i tako žalosno da se pitaš da li se to tako namerno radi ili ne. Evo, na primjer, pazi, ja ti da kažem što je mene pogodilo, a ti mi kaži ako ja tako prolupavam, ali i ja sam učestvovao u nekim organizacijama, nekih demonstracija ili nekim akcijama i onda kad se već odlučiš za nešto, još kad dođe 30-40 ljudi, onda prva stvar koja treba da se vidi da tu postoji profesionalna, ozbiljna organizacija i da se zna šta će da se uradi i da se odrede ljudi koji će da odrade određene stvari, da postoji nešto konkretno. Ovdje je priča onako u krug, mi nećemo, mi hoćemo, mi možemo, samo što nismo uspeli i tako dalje. Znači, jedna potpuno prazna priča i što mene pogađa, na primjer, a reći ako preterujem, i sad rezultat svega toga
je da mi kao potpisujemo neku peticiju, razumeš, da bi dali podršku time što ćemo da potpišemo peticiju. I sad poziv na peticiju koju sada ti organizatori šalju, znači to je jedna ikona gdje su neke tako likovi u pozadini bez veze, to je neka opšta slika za peticiju i tamo piše krupno kaži ne paradi ponosa 2022. godine. I pazi, prvo je to napisano latinicom, što mene lično pogađa. Drugo, u toj, pazi, jednoj polurečenici, u tom naslovu, prvo je septembar napisano velikim slovom, što je tipična greška za ove koji su nepismeni, jer se ime meseci u engleskom pišu velikim slovima septembar, oktobar, pa oni najnepismeniji to vraćaju na srpski jezik. Drugo piše 2022. godina bez tačke 2022. što je onako bazična nepismenost. I onda iz samo tog poziva, pazi, samo tog poziva vidiš da oni nisu imali čak ni jednog pismenog čoveka, kako bi ti rekao, koji zna srpski jezik, da im poziv taj napravi kako valja. I onda se sada ovako ozbiljno pitaš da li je to slučajno ili, što bi rekao pokojni Broz, sračunato. Da li je to sračunato da namerno ti ljudi koji treba da organizuju neki bunt protiv Prajda, kako ga ovi zovu, u stvari se podmeću oni nesposobni da se napravi kontraefekt pa da niko ne ide da se buni. Meni to tako izgleda. Stvarno jako, jako neozbiljno. I šta će od toga da bude, ja ne znam, ali ako ovi nastave ovako da se bune ko što jesu, znaš, to je u stvari po meni čak izgleda i podrška toj manifestaciji. I drugo, dobro, ajde sad ja to imam svoje lično mišljenje, da tu taj izraz parada ponosa ne treba uopšte da se koristi, jer je to podmetnuto koji ponos, čega ponos, i nemoj da nasedamo na te trikove. Po meni, evo ja da sam tamo bio, a imam neko iskustvo u novinarstvu ili ne znam u čemu, ja bi tu kratko to nazvao i taj treba kratko da bude. Što sad Peter pišeš ti ne paradi ponosa 2022. godine u septembru ove godine? Čemu toliki tekst? Valjda svi znaju kad ta parada stiže. Znači kratko napišeš ne paradi srama. Ne paradi srama. Ja mislim da je tu 90% ljudi koji prate situaciju, neko znaju i šta je parada srama i znaju kad će da se to održava. Dok su bile te ozbiljne demonstracije, ako se ti sećaš kad je to vodio pokojni onaj sveštenik, kako se... Da, jeste, Žarko koji je profesor bio na Bogoslovi. Onda su dolazili ljudi, ja se sećam, naročito ovi iz unutrašnjosti, bilo ih je dosta i to je ovako, ajde, bila akcija jedna ozbiljna i nešto se dešavalo. Ovdje po meni deluje kao da će ovi sada, kao da se to umiruje i smanjuje. I s druge strane, po meni, za ovo mora da postoji, ako hoće da se napravi ozbiljna akcija, tu mora da postoji podrška od strane Srpske pravoslavne crkve, jer je Srpska pravoslavna crkva, ako ćemo tačno, i ovdje prozivanija koja treba prva da se javi, da ne znam sad, da li da, sad ne znam na koji način, da li da organizuje proteste ili neke litije ili samo saopštenje, bilo šta, ali treba da se javi, jer je ovo udarac, apsolutno čist udarac na osnovne vrednosti srpskog naroda o kojima je govorio vladika Nikolaj Ohridski i Žički. Tako da, evo, počeo se ti šta nam dolazi u septembru, eto, to, u tom septembru nam dolazi i to u situaciji kad nam se društvo nalazi, po meni, ako gledaš okolo, u jako, jako nekoj križnoj situaciji.
prvo evidentno da je nam, tu nema nikakve dileme, da nam ozbiljno nailazi ekonomska kriza, što je najgore od svega, sa ozbiljnom inflacijom. I evo ja sam danas čitao jedan duži izveštaj o situaciju, ja mislim se zove Nova ekonomija, znači list, znači nije uopšte neki opozicioni, niti je neki, ne znam, Vučićev, nego ljudi to profesionalno gledaju. I na kraju saberi oduzmi da ne pričam mnogo o tom tekstu, ali u njemu se govori da mi sada imamo po nekim statistikama, zavisi kako obeležavaš ovaj siromaštvo. I oni imaju to sada neku skalu da je siromaštvo ako ti imaš prihode koje su, ja mislim, manji od 10.000 dinara po članu domaćinstva. Znači ako si ajde četvoročlana porodica, znači ako imate manje od 40.000, vi spadate u siromašne, što je po meni inače vrlo nisko. Jer po tim kriterijuma mi trenutno u Srbiji imamo pola miliona od 6 miliona koliko nas ima, imamo pola miliona ljudi koji su u siromaštvu i 1,5 miliona koji su na ivici siromaštva, a tih 1,5 miliona vrlo brzo mogu da se pridruže ovih pola miliona već u jesen kako ova inflacija napreduje, a kako oni objašnjavaju ova inflacija koju sad imamo, ovo naročito poskupljenje prehrambenih osnovnih ovih proizvoda koji koristimo, oni će najviše da utiču na to, ova kriza, da u stvari ovi koji su blizu siromaštva skliznu. I onda mi u vreme kad treba da dočekamo goste iz cele Evrope, mi ćemo da budemo najverovatniji u toj situaciji da se približimo da nam je svaki treći stanovnik Srbije siromašan. To je, evo piše Nova ekonomija, nemoj sada širim ja crne vesti, kako to izgleda. I drugo, ti vidiš da su ovi ljudi ovdje kod nas, ovdje to opet govore stručnjaci, da nije to sad moj lični utisak, da je ovdje velika će epidemija da naiđe, ako nije već krenula, ali o tome se ne priča, depresije, koja je stigla od 2 godine mučenja od ovih pandemija ili vakcina ili ne znam čega, pa još nam, kad je to još malo i stalo, pa da se kao uhvatimo vazduh, dođe nam ovaj rat ukrajinsko-ruski koji se ne zna ni zašto je, ni kako je, ni kad će da se završi, ni koliko će da traje, ni koje će posljedice da imaju. I u toj sada uopštoj prci, a još ovdje u Srbiji političku situaciju da ne pričamo kakva je, svi znaju, u tom opštom ludilu stiže nam 20.000 pedera iz Evrope da ovdje, razumeš, propagira svoju kako bi ti rekao, tu sklonost ka istom polu. I to je po meni strašno. E sada, valjda su to svesni ovi vladari, kako bi rekao, i oni sada ubacuju ove trojanske konje koji će kao da nam organizuju i da se bune protiv parade, a u stvari tu služe da ovo lakše prođe. To je moje mišljenje. I sad, izvini, pa da ti opet nešto kažem, pa da čujem tvoj komentar. Šta je opet, imaš mene kao nekog čoveka kojih retko ovdje ima, ja da objasnim da sam ja, znači, živeo u Melbourneu zadnjih 10 godina u nekoj delu grada koji se zove Peran i piše se Prehran, koji je centar homoseksualaca u Melbourneu, centar. I ja sam tamo, da ti ne pričam, nekim sticajem okolnosti dobio stan na odličnom mestu, ali u centru gdje žive pederi. I ja sam bio, meni čak noću, petkom i subotom je smetala muzika iz okolnih ovih klubova koji su tamo drndali, tamo su bili na primjer jedno 300 metara u okolo su bila tri ta, zovi ga, gej kluba. Onda, tamo je bilo, na primjer, da ja idem peške u samoposlugu, pored samoposluge je bila čak kako bi rekao, ambulanta, medicinski centar za homoseksualce, za njih, prodavnice za njih. Znači, ja sam živio u centru, pederskom centru.
I na ulici si stalno mogao da vidiš parove i lezbejki, pedera koji idu sa posluge i ovo ono. I što je najzanimljivije, ja sam se onda, stvarno to postane, za 10 godina su mi postali nekako uobičajeni. Čak više ih nisam ni primjećivo. Dođeš u, na primjer, u restoran gde su 80%, na primjer, to je valjda njihova omiljena profesija, 80% su bili ovi konobari, na primjer homoseksualci, frizeri, 100%, razumeš? Tako da ih vidiš na svakom ćošku i onda posle izvesnog vremena ti postane to i normalno. I sad sam se ja to promenio, da ti pravo kažem, i nemam više one tradicionalne srpske razmišljanje o pederima koje sam ja pokupio kad sam dolazio, a to je da take treba mlatiti kad ih vidiš na ulicama prvom šipkom i tako dalje. Naravno, više tako ne razmišljam i ja smatram, da me neko sad ne shvati pogrešno, da tim ljudima treba dati određena prava i treba im dozvoliti, ne treba im sprečiti da neko njih tuče ili mlati na ulici ili diskriminiše zato što su takvi bolesni ko što jesu. Znači, treba im dati to i mislim da su oni ta prava i dobili, ako ćemo tačno. Ali ovo, znači, kako bi rekao, nisam protiv toga da se pederima daju, izvinjavam se, homoseksualcima, kako god ih nazoveš, da se daju neka prava i da imaju da budu ipak zaštićeni zato što su drugačiji, ali sam u potpunosti protiv organizovana tih prajda, kako ga zovu, ili parade ponosa, jer to nije. Ti možeš da razumeš da su ti pederi ugnjeteni, razumeš? Pa onda ako ugnjeteni kao neka grupa da se bune, da traže svoja prava, pa onda da razumeš. Ali ovo nije traženje prava, ovo je promocija homoseksualizma. Ovo je promocija, ovo je festival njihov i to je promocija da pokažu svim ostalima da to treba i da mi sada radimo na tome da bude što više pedera i prostitucija. Da promovišemo to. I po meni zato ovo treba zabraniti i zato ovo treba zaustaviti, zato što to nije akcija da pomogne tim ljudima, nego je akcija nekih svetskih sila da to promoviše. I ja se čak slažem, mislim da je čak, čini mi se i profesor Dimitrijević, ne znam, par ljudi o tome govorilo, da čak ova, ako ćemo tačno, ako ti imaš, da zamisliš da imaš, izvini, ajde, da imaš nekog par homoseksualaca, ajde, ljudi kakvi su, razumeš, priroda ih dala da vole taj isti pol, ali ako su onako normalni ljudi, ako se sklanjaju baš da se ne trte s tim mnogo i ako shvataju u čemu su i tako dalje, ja mislim da čak ove parade ponosa su u stvari protiv njih. Da oni njima prave teži položaj, jer veliki broj ljudi koji ja i ti se sada iritiran je što oni tako mogu da rade tako nešto. Ja, evo samo da završim ovo, dok sam živao u Australiji, tamo je, to je bilo jako popularno dok SIDA nije naišla, a to je bilo Mardi Gras se zvao, najveće skupljanje pedera i ovih lezbejki u svetu, bilo je na Mardi Gras, to je, ne znam koji je dan, to je Mardi Gras, je neki praznik, ja mislim, crkveni, katolički, i tad je u Sidneju bila najveća, ajde sada zovemo, nije tad se zvala Parada ponosa, nego gej festival, najveći u svetu, koji je skupljao i do 2 miliona ljudi. Pazi, 2 miliona ljudi. I tu dođe sad ne samo da dođu pederi iz celog sveta, nego dođe i ovaj narod da gleda. I to je potpuno isto bilo kao onaj u Riju festival, samo što je pederski. Znači, idu ona kola, oni skaču po njima, različite grupe i tako dalje. I onda imaš, dođe voditeljka državne televizije i sada izveštava sa tog skupa.
I sada ovako idu dva homoseksualca pedera, obučeni onako šljašte, jebi ga, ovaj, i ona dolazi do njima, do njih i kaže dobar dan, pa i pita ih sada odakle ste došli, oni su došli iz Amerike, kako im se sviđa, super je, i ona njima kaže dobro, ona ih kao intervjuiše u prolazu, znaš tu, direktno na ulici dok prolaze, i, ovaj, i ona kaže njima dobro, kaže pozdravlja ih i kaže želim vam ovaj da lepo se provedete, i ovaj sad mahne, kaže hvala, i onda ova dvojica se u tom momentu okrenu ovaj na opačke, kako bi ti rekao, i pošto imaju gola dupeta sa onom tangama, onda se saviju i počnu da vrckaju dupetom na televiziji. I onda su vrcnuli dupetom da nas pozdrave. Znači to je pozdrav, da je on okrenuo golo dupe i vrsno dupe i pozdravio sve gledaoce državne australijske televizije. I onda su otišli. I onda pomisliš da li je to normalno, pazi, da li je to normalno, e to ti je gej parada. To je gej parada, to je parada ponosa, da je to sada, kažem ti opet, da je to neka demonstracija ovih ljudi koji se bune što ih neko mlati po ulici ili što ne mogu se zaposle ili što ne mogu da kažu da su homoseksualci, pa ajde da imaš nekog razumevanja, ali to nije to. To nije to, to je jedna promocija te nakaradnosti, tog načina ovaj života koje nema nikakve veze, apsolutno nikakve, ne da nema veze, nego je u suprotnosti sa vrednostima, ajde u kojima sam rekao, srpskog naroda ili tradicionalnog društva. Ali, kažem ti, jako bi voleo, znaš, je ovdje, nije, ja mislim kad ovako nađeš nekog da priča ko što sam ja ili neko, lako ti je ti sad da pričaš šta se dešava, ovo ono, ali ajde sad šta je ovaj, kako bi ti rekao, mudrost ili šta je sposobnost da ti predvidiš šta će da se desi. Znači na osnovu toga šta se dešava u politici, ekonomiji ili ne znam gde, ajde ti sad predvidi šta će da bude do kraja godine. Znači tu si majstor da sklopiš te neke stvari, neke sitne ili krupne ili to u neke celine. Ja sad tebe pitam kao ovako čoveka koji se dugo bavi ovim poslovima i doktor si i u mediji si, šta ti predviđaš? Ajde, koja je tvoja prognoza? Pa onda da snimimo pa da pustimo kad prođe, da vidimo koliko si omanuo, kako će da prođe taj festival? Ajde, da li će on da prođe tako što će sve da se blokira koji ranije i da ne može ni ptica da preleti i oni će da se razvesele i onda će da odu u svoje ovaj, gradove i sela, ili će da bude nekog bunta i nemira ili nešto treće. Ajde, jel možeš ti da daš neku prognozu? Ja ne mogu. Pa vidi, ja da mogu da prognoziram, ja bi se bavio lotom, znaš, da sam uspešan. Pa dobro, nije to loto, to je analitika. Analitika ti je otprilike ovako, ja mislim da ti sve manje više rekao, ajde krenemo redom. Jeste, te skup je bio i to je lepo, to je nekih 40-ak nacionalnih ili patriotskih ili organizacija. Znaš, jedini problem, to slažem se da je to diletantizam apsolutni u organizaciji, ti si malo blaži pa kažeš da je to eto tako slučajno. Ja ne mislim da je slučajno, znaš, jer uvijek su naši iza svega toga, jel? Sad koji su naši ovi ili oni, ima nekoliko naših, to je sad veliko pitanje. Postoje ljudi, ja verujem da među njima zaista postoji, da je veći deo iskrenih ljudi koji žele čestito da, znači da se obnovi zemlja, da se obnovi porodica, da se vrati neki moral u društvo i tako dalje. I naravno postoje ljudi koji su plaćenici, ali su infiltrirani među sve to. Ono što je problem je što u toj selekciji, ja sam se dugo bavio organizacijom raznih manifestacija, problem cijele priče ti je to kao sad ovu državi, znaš, ako želiš da ti vladaš nekom manifestacijom, onda ti okupljaš ljude, kako da kažem, koji su ispod tebe. I po nekim intelektualnim, i po obrazovnim, i organizacijnim sposobnostima, i njih, tako što im hraniš sujetu, njih na taj način pribijaš uza sebe. Ja sam imao, kažem, više puta se dešava i na svakoj manifestaciji je to problem, ako ti nisi autokrata i to rešavaš tako što
ovaj, si ti taj koji to organizuje i ti si taj koji to vodi ili ekipa koja je složna, imaju zajednički cilj, onda obično to bude da se tako ubacuju neki likovi koji su mediokritetni ili ovaj, čak ispod to nekog proseka i oni to preuzimaju svojim bezobrazlukom i tako dalje. To ti je uglavnom politička situacija danas u Srbiji. Eto, pogledaj, malte ne svakog predsjednika opštine ili razumeš u parlamentu, vidite što su takvi likovi koji objektivno nemaju ni intelektualnih, ni ovaj, ljudskih, moralnih, ani organizacijskih sposobnosti za bilo šta. Taj teško da bi mogao trafiku da napuni novinama, a ne ovaj, da vodi nešto. E, ista ti situacija bila, ja mislim, i ovdje ti slična situacija. Zašto? To je organizovalo jedno lepo udruženje koje zaista se trudi, za sada su se pokazali kao, kako da kažem, onako ljudi na nekom koji ovaj, imaju dobru volju da nešto reše i da pomognu društvu u cjelini. Međutim, ja sam dobio telefon organizatora da smo mi hteli da ti, ja sam pričali baš ovo, hteli smo da to isplatimo, da se to snimi, da jednostavno ovaj, se malo ta priča proširi i tako dalje. Međutim, nisam mogao da stupim u kontakt sa organizatorom. Znači, prvo to. Ne može organizator, ako da svoj broj telefona, on, mora neko da bude uz taj telefon. Sad ja ne mogu da te zovem 24/7 svakih 5 minuta, ali kako se zove kada te pozovem u tih sat vremena nekoliko puta ti se ne viš ili ne odgovoriš kasnije, nemam šta dalje da pričam. Znači da u startu si to limitirao na jedan ograničeni broj ljudi, a to je ono što je ime i medija na kraju krajeva, što je meni indikativno da je neko to tako sugerisao, rekao i tako dalje, da može da izveštava samo jedan medij, ovaj, da to bude limitirano i kao da se, ne znam, neki, kao da su nešto tu sad jako bitno pričali, što se inače ne pričaju, što je oko što mi sada pričamo, znaš, ili kao da su sad, ne znam šta, podrivali države, ustav i sve ostalo. Znači, prvo to. Drugo, ja nisam bio tamo, nisi bio ni ti, ovaj, tako da ne znam sve detalje, ali ono što je donešeno kao zaključak, to si ti uglavnom ispričao, to je da se milion ljudi okupi to u septembra, da budu kao antiteža tom Prideu. To je veliki problem u jednoj stvari, a to je, nijedna od tih organizacija objektivno ne može sada da trenutno pozove sve svoje članove da izađu na ulicu, ne može da skupi pojedinačno više od 20-25 ljudi. I to će da bude na mišiće. Veliki broj njih ne mogu ni 5 ljudi da izvede na ulicu. Ali ajde da budemo optimisti, da kažemo neka izađe kako se zove njih po 25-40 organizacija, to je 1000 ljudi. Ajde nek neko dovede prijatelja, to što si ti rekao, i to je 2000 ljudi, to je impresivno, mada ja mislim, poznavajući znači, kako se kod nas to radi, metodologija i sve ostalo, ovaj, to se neće desiti. Sama dobra želja, ili lepa želja, ili kako hoćeš da izvedeš milion ljudi na ulicu, znaš, to može u ovom trenutku, ko može da izvede milion ljudi? Jedino milion ljudi može upravo, kako ti sam rekao, da izvede Srpsku pravoslavnu crkvu. I to je veliko pitanje i to je dosta nategnuto, ali to je trenutno realnost, je jedina organizacija koja može toliki broj ljudi da okupi zato što broji nekoliko miliona. I ako bi zaista oni, jer oni su najmoćnije organizacije u zemlji, znači što strukturalno, ali tako znači postoji sistem, postoji ovaj organizacija koja postoji već hiljadama godina, ja. Oni jedini mogu da podignu taj broj ljudi i da ti ljudi se aktiviraju, da se bore protiv toga ili izađu na ulicu. Međutim, ja kada sam jednom od tih ljudi koji su bili tamo rekao, da li ste vi dobili podršku crkve? Kaže, ne, to nas ne interesuje. Pa vidi, u startu ti znaš dve stvari. Ili taj čovjek nema veze sa celom tom pričom, ili je on instruisan od strane nekih drugih, kako se zove, ovaj, da to namjerno priča o tome, da kako po crkvu, da se bavi moralom, porodicom, ko će drugi da se bavi, država neće, ali tako država je deo novog svjetskog poredka, gde je porodica razorena, gde je društvo u celini razoreno, tako da to država neće, jedina koja može time da se bavi, to je crkva. Postoji treća mogućnost kada sam dobio takav odgovor, to je da si ti jedan egocentrik koji bi želeo da napravi nešto veliko u životu, pa sad eto koristiš tu priliku, ali nebitno koji je od ta tri razloga zašto sam dobio taj odgovor, to je kako se zove, u svakom slučaju se vidi. Ja sam rekao tada, to bi isto rekao da sam i bio na tom skupu,
Ja sam rekao tada, rekao, ljudi, jel vi shvatate da vi, nemo, to se ne radi tako. Opet kažem, govoreći, radeći razne manifestacije, znam kako to ide. To što ti misliš, ja ću izvesti ljude, počne što pokrene od tog poslaništa. To se nikada nije desilo, niti će se desiti. Sve o što gledam istorijske primere, narod je izašao na ulicu, bunio i tako dalje, uvijek je neko stajao iza, znači, da li je neka strana sila, da li je ovaj, unutrašnja neka sila i tako dalje, ali znači sam, iskupiš 5000 ljudi, nešto promjena, to postane ništa. Znači, jedino kako možeš to da uradiš i kako to može da se izvede, a to je upravo tako, da se postavi ultimatum Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I da jednostavno, crkva jeste velika organizacija, ali ona zavisi od ljudi. I kao što svi znamo, jedan dobar deo sveštenika upravo zavisi od ljudi, u smislu, da ne kažem, ono, vole pare i tako dalje, već ono opšte mesta o kojima si pričao, koja generalno ne spominjem, ali u ovom trenutku to treba da se iskoristi. Znači, vidi, kada bi ti sad izašli, rekao sam svešteniku, i kada bi svi mi izašli, rekao sam svešteniku, slušaj očina, ako ti sad ne kažeš svom vladiki da se jasno iznesi protiv toga i da stane ispred nas u septembru, mi nećemo više da te zovemo, da nas ranjuješ, da nas krštavaš i sve ostalo. To bi bio ozbiljan ekonomski udar na crkvu. Nemojmo zaboraviti da Amfilohije Radović nije prstom mrdnuo kada je Crna Gora proglasila nezavisnost Kosova. Prstom nije mrdnuo. Nije prstom mrdnuo, kako se zove, kada su isto tako su te gej populacije ostalo se tamo u Bunovi Crnoj Gori. Kad je podigao litije? Kad su ga udarili po džepu. Kada su hteli da mu uzmu ne znam koliko milion, dva ili pet evra, nebitno, onda se on setio da je Srbin i onda se setio da je to pravoslavna crkva i onda su krenuli da prave litije. Znači, crkvu kad udariš po džepu, na većinu vladika koji su, znači, se više klanjaju mamonu nego što se klanjaju Bogu, kada ih lupiš po džepu, oni će da reaguju. Znači, kada mi narod radi upravo što sam ti rekao, na taj način, ako ne postoji drugi interes, a znamo da većina vladika i sami su sumnjive seksualne orijentacije, kada bi se išlo na tu varijantu i kada bi ih jednostavno ucenom došao i rekao, vidi, ja ti više neću ući u crkvu da dam pare, ući u crkvu, to Božja kuća nije tvoja, a znači nećeš mi, nećeš ti platiti mi svetu svodicu, nećeš mi platiti za slavu, nećeš dobiti pare za saranu, nećeš dobiti pare za krštenje, e onda bi oni mogli da reaguju. Prosta matematika. Znači, ako ti nemaš podršku crkve, a hoćeš da se boriš za svoje prava ovde, gde znači se očuva porodica, gde se očuva, znači država mora, nema tog posle ništa. Oni jednostavno su pokazali da su apsolutni diletanti i da su apsolutni amateri i to što si ti lepo rekao, pokazali su da li slučajno ili namerno, ja ne verujem u slučajnosti, ja ipak mislim da naši, jel tako, opet neke naši gledalci i slušalci razmišljaju tome koji su od naših organizovali sve to, ja imam neku ideju, ali o to potom. Samo to što koriste latinicu, samo to što koriste to anglosaksonsko, kako se zove, obeležavanje, samo to što znači, jednostavno pokazuje diletantizam, pokazuje nedostatak kreativnosti, nedostatak jednostavno mašte u tom delovanju. Znači, ako je tebi jedini način delovanja, hajde da pišemo internet peticiju, od tog posla nema ništa. E sad, ono što ja znam i što tvrdim, i eto ti ako te tražuju si da predvidim, ako ćemo da predviđamo, način na koji je ovo urađeno, znači, ko je bio tamo, ko je to sve radio i tako dalje, kako se radi? Radi se samo i jedino zato da bi se energija koja postoji u narodu se odupre toj promociji sodomije, da jednostavno da se ta energija uguši i raste. I ovo sada nema, do sada prikazanom, nema apsolutno nikakvu drugu ulogu osim rasipanja te energije. I to smo vidjeli, kako se zove, i 20. kad je bila borba protiv korone, i kasnije kad su bile one takozvane ekološki protesti koji su organizovali, znači što država, što strane službe, ove sa svih strana, tako da jednostavno od tog posla nema ništa. Oni to rade sa tom namerom. Daj Bože da sam ja u krivu, daj Bože da ja grešim, ali plašim se da do sada već prikazano nam govori da će to nažalost tako biti.